smo prilike da vidimo prvi, da kažem, raskid. A mnogi misle i ti, Dejane, dobro znaš da ti napolju sve najlepše čeka, što ti je i Aleksandra rekla, ali mogu da kažem da sam iznenađena sa razumnošću od Aleksandre, tako mogu da nazovem, s obzirom da ti je onako prijateljski prišla i postupila i tokom eto vašeg raskida je imala razumevanje za sve tvoje želje. Ajde da te čujemo, Dejane, zašto si prelomio i šta se tako desilo da si ti odlučio odjednom da kažem, odustaneš od vaše ljubavi za koju su mnogi eto i navijali? Dobar dan, Ivana, tebi, dobar dan svim gledacima. Znaš kako, stvarno, eto, to što sam rekao na snimku, nemam pojma, nije ovo sad što radim, nema na meni ne smeta i zaljubljen sam u nju i prijam i volim kad je tu i volim s njom da provodim vreme i to sam rekao i sinoć, trenutak proveden s njom mi nije loš trenutak, ali nekako sve to mene kopka, znaš, ima nekih brdo stvari, to nepoznato u šta treba da idem je meni ono što me guši. I dobijam tu anksioznost, eto, danas nisam htio ni da izađem iz hotela. Nekako, vidim da me razume, vidim da se trudi, vidim da ono, aj neću ja kažem da je maksimum, ali vidim da ide ka tome da odnos bude odličan. A nekako sve me to plaši. Plaši me lepa situacija, plaši me lepa reč, plaši me šta može da bude od toga, sumnjičio sam prema svemu. Ne mogu da se opustim emotivno. Sve mi smeta, sve mi je ono, znaš, kako bi ti rekao. A neću da tog nekog povredim, neću da je povredim. Jer vidim da stvarno ispoštovala me za sve moguće što sam rekao. Razumeš? I nemam, ne znam što da kažem. Baš ono, nekako sam u tom nekom svom glasu. I sinoć kad smo pričali u hotelu i razume me i ne znam kao... Znaš da neki misle da si ovo, da kažem, namerno i planski uradio... s obzirom da je Aleksandra sve vreme dobro bila prema tebi i apsolutno ništa loše ti doživeo, nje nisi baš nasuprot, sve lepo i nisi jedini koji je raskinuo sa ženom ili devojkom, mislim. Da, pa ja sam rekao, nisam uopšte rekao da je bilo šta loše, da sam bilo šta loše doživeo s njene strane. A ko još raskida ako mu je lepo? Pa ne, nego neka koja je krenula juče uopšte bez veze neka rasprava, nepotrebno skroz i onda ona rekla, a už da raskinemo, rekao sam ajde. Znaš, i to je to. To je kako krenulo iz rasprave, obično je prešlo i onda čim mene prebaci, čim meni padnu obrta i klapna, to je gotovo. Znaš, ne mogu više da se trudim, mogu, ali se bojim. Ne mogu da pričam o budućnosti jer ja budućnost nemam. Ja ne znam koja je moja budućnost. Ja odavde kad izađem ne znam ni gde ću ni šta ću. A onda ona mi kaže ićemo kod mene, pusti to, ićemo kod mene, a tih šlagera se naslušao, razumeš? To je ono što me i ukopalo. Onda još neka lepa reč, ja mogu to da tumačim na lošu stranu, a u stvari to možda iskreno, razumeš? Vagam dosta, ne mogu da se opustim u tome. Svaka neka njena rečenica koja moće da me uteši ili nešto lepo da kaže, meni je to sve simpatično i slatko, ali ja u to ne mogu da se prepustim, da ja to poverujem. Pa dobro da poveruješ, ali na primjer Aleksandra je devojka koja nikad nije imala ni seks u realitiju, čak ti se i na taj način prepustila, jer... Jer ti je verovala i uživala i verovala da će... Pa znam, pričali su mi i sinoć i... Jel' tako? Mislim, ja pričam i da ja sam rekao treba da prođe dan, dva, da... Mislim, komuniciramo mi i dalje, nismo mi bez komunikacije, jutro smo pili kafu i to. Ali nekako moram sam sa sobom, ne znam kako da objasnim svoju situaciju. Ti si u lošoj situaciji, svašta si ovde prošao, ali ni prvi ni poslednji koji se razveo, opet došao u reality, bio si 5 godina sa ženom, okej, dešavale su ti se ovde, ne kažem, situacije koje nije bilo prijatno zagledati, ali, Bože moj, šta su ljudi preživeli. Mislim, sad ja neću da ima i gore i bolje što su preživeli. Ima i gore, pa ja sam svesna toga. Ali ništa toliko strašno da bi ti sad stvorio neku paranoju. Imam paranoju. Imaš. Imam paranoju od veze u reality, od budućnosti. I od toga, znaš kako, to sam pričao i sa Markom, nisam svestan da ljudi postoje napolju. Osim, eto, video sam ono kad mi je bilo spomenulo tamo da piše David, nisam svestan da su oni tu, da su, razumeš, kao da sam između vremena i prostora, u vremenu i prostoru, negdje u sredini i da znam da me nešto čeka napolju, ne znam šta je to. Treba da rešim neke stvari, ne mogu odavde da ih rešavam, ne znam kako će to biti. Strah od nepoznatog. A onda s njom kad ulazim u taj neki... Kad ulazimo u tu neku komunikaciju i u tome, znaš, ovako, onako, onda ona spomene nešto za spolja, mene to odmah krene da guši. Da, ja se uplašim, jer ako ja opet krenem nešto, opet ću izgubiti sebe, razumeš?
I objašnjavao sam nešto kad mi djedo i crta ode na stolu još pre tri meseca. Stvari koje su mi u jednom kvadratu, koje su mi prioritet da ih završim. U drugom kvadratu je ona. Nju ako ubacim u svoj kvadrat prioriteta, ne sme da mi se poremeti to što moram da odradim da bi sebe mogao da izgradim. Jer ja sam neizgrađena ličnost. Dobro, ali ti znaš da je tvoja porodica svim srcem uz tebe i to si imao priliku i da vidiš i da se uveriš u to. Jeste, ali... Čega se plašiš? Porodica te čeka. Našao devojku koja te ne sputava ni u čemu, samo ti pomaže. Mislim, pomaže. Lepo ti je s njom. Nije ti opterećenje. Jeste, nije mi opterećenje. Ona, ja kažem, znači s njom je svaki trenutak ovde... Svaki trenutak, znači, jako lep. Prija mi, odgovara mi u svakom smislu. I kad pričamo i sve... Ali jednostavno, došao mi je taj period neki, ne znam šta mi se dešava. Nešto me sastavilo, uhvatilo me. Onda kad gledam sve neke ovde priče, šta izlažu ljudi, nekako, znaš ono, gledam da se ne vodim tim stvarima, gledam da ne doživim sudbine ovih ovde ljudi. Nekako da, kad se završi, da ne budem neko ko će da bulja napolju, nego ko će da završava bitne stvari u životu. Šta ću? Moram, nema mi drugi. Jer ja sam neko ko kreće iz početka sve. I krećem kod ljudi kod kojih sam ostavio. I opet ću da viđam ljude koje nisam dugo viđao, s kojima nisam provodio vreme. I opet, svi će oni trebati da budu tu, a mene je sramota. Razumeš? Ne mogu da opišem to, imam gušenje, drži me i dalje. Kao da ti želiš da budeš Dejan koji je sam, da budeš ostavljeni Dejan do kraja realitija. Razumeš? Ne, da budu... Ti kažeš da ćeš možda da izgubiš sebe s Aleksandrom, možda se pronađeš. Možda! Ja to uzimam kao opciju, možda mi bude top, možda uspeh, to ne znam šta. Možda izađeš i sve imaš, i devojku, porodicu, znaš da imaš, da je uz tebe, imaš, ne znam, eto, sredi život, brže. Može biti i to. Zato je nelogično to. Ali lakše mi je kad samog sebe trpim, nego da gledam kako neko pati zbog mene. Ja to neću da radim. Ne mogu, tako sad trenutno razmišljam, možda mi se promeni, možda večeras mi bude drugačije, možda ne. Zaljubljen sam, sviđa mi se, prelepa mi je. Presimpatična, duhovita, slatka, ne znam, kad mjauče, kad priča, sve mi se sviđa na njoj. Ali jednostavno imam tu neku svoju blokadu, upao sam u tu neku svoju fazu i to ne mogu da promenim. Mislim, treba vreme da mi prođe. Hvala Dejane. Aleksandra, hajde da čujemo i tebe. Naravno, milioni su pratili vaš razgovor i sin.